Ćao ljudi. Spada kamera. Mama! Prvo pitanje. Kako ti je bilo u Zadru? Pa, prijatelji moji. Pa bilo mi je lijepo, igrali se, kupali. To mi već nedostaje. Drugo pitanje. Jesi lijep ili ružan? To trebaš sam primijetiti. Treće pitanje. Kak si ružan? Kak sam ružan? Po ovoj frizuri. Aha, gledam svoje klipove, ljudi. Vidite? Aj malo da prošetamo i čitamo. Da vidite moje klipove koje sam snimao malo. U ovom videu Minecraft sam snimao. Aj sad snimam opet Minecraft. Ja sam narastao sam, kad ću sad proći ovako. Ne mogu da prođem. Pustio sam, ljudi ja. Kuhača. Ćao.